Ne znam šta se dešava. Pozdrav drugari, ovdje mali Đole. E, sada radi. Što je ekstra. I da vidimo da li hoće neko 2 na 2. Znači, danas je ponedjeljak i početak nedjelje. Tako nešto. Ali to je skroz nebitno. Nebitna informacija. Poz Biber Royale. Ali opet me zeza stream. To je to, opet smo uživo u programu. Pozdrav, drago slušateljstvo i gledateljstvo. Kako ste mi vi ovog dana? To je spavio mrak već tako da ono... Pridveče. Poz Biber Royale. Ekstra, ovdje smo se dobro odbranili. Bomba. Da, nisam pozdravio Puku. Evo, Puka, pozdrav za tebe. I da li će Hog Rider da reši onu kulicu? Neće, neće. Odbranili su se kučićima. Very nice. Nice work. Ali da li ćete sad, prijatelji moji, da se odbranite? I da vidimo da li će da baci nešto. Da li će da baci ili neće. I freeze. Ćao, zdravo. Good game. Bravo, Puka, bravo. Vidimo da otvorim ove zezancije. Vidimo koliko gemova. Dva gema. GG Puka. Šta bi ja mogu ovdje, mogu džina.
Da, to je ovaj dečkić, znači ovo je njegov dek. Znači, prosek eliksira mu je 3,9. Što je dobro, jeftinije od mog deka. I evo čekamo tog dečkića. I to je to, znači krećemo u borbu. Znači Lambert. Lambert kreće na nas, pa gde si ve pošao, gledaj što se zaleteo bre, pa dečko bre ima da izgineš sve. Ajde ćao. Dobro, dosta se držao ono pošteno. E sad, gledaj još jedan. E, tamo sam hteo da ga pojuri Hog, ali nema veze. Da ga pojuri Hog, da on pojuri Hoga u stvari. Idemo, znači, laganezi. Vrlo opuštena spika. I tako ti fazoni. I Royal Jean, neverovatna kartica u posljednje vreme i veoma korišćena. Znam da sam gledao sam neke klipove kako su pričali da su Skarmi i Royal Jean, Freeze, kao mnogo, znači vrlo I sad Hog da... Opet zezo stream. Pošteno. I duh ide duh na kulu, vrlo lagano, ali sprečava ga valkirica. Ja ću ovdje da bacim slepe miševe, pa ću onda bebu zmaja. Pošto beba zmaj može da bude tenk ono lagano, pošto je mnogo jaka. Bebica. I evo, šta se tu dešava? Kad se protivnici opuste. E, sada. Sad je sad. Vrlo napeta situacija. Opa, bato, dva vizarda, jedan elektrovizard, jedan peka. Da li će oni da budu dovoljni da nas reše? Ali možda ipak nisu dovoljni. Znači, ovdje je balon. Okej. Samo polako je. I Royal Jean. Ja ovdje mogu da zaledim vrlo lagano. Ali on baca peku. Opasan je peka, je opasan igrač, ali kostur je još opasniji. Gde si pošao, tebra?
Debra pa u rebra. Nemo šta će ovdje da se desi na ovoj adresi. I ova kulica im pada. Ali peka, mini peka. Uzvraća udarac. I da li će kometa? Ne. Ali ipak ne. Good game i počevi. Bravo Leo. Svaka čast. Idemo dalje. Evo, popravio se malo internet, ne koči se, što je ekstra. Opa! Golem dek i pekica, jao, njih dvoje kad vidim, to jest dvojicu. Baš me neka toplina me obuzme. Baš mi je lijepo. Glej, mini peka, jao, glej, kučići šta rade. I bum. Ja sad ne znam, nisam računao, ali... Dosta je ovdje bilo eliksira uloženo. Sad ne znam ko je više, ko manje uložio, to je sad pitanje. I još ću da zaledim. Pa da. Ej, čao peko, čao. Otišao je peka kao da ga bilo nije. I sad meni se ona napravila kombinacija. Ja bi mogao da bacim ovdje Valkiricu i Hoga. Onda mogu bet. Pa da, zašto da ne? Mislim ovo. Da se proba. I ja sad ovdje imam kostura. Ja njih tačno, znači, sačekao sam ih. Došli su mi kao kec na desetku. I onda može ovdje bebica. Leo je izgubio internet. Rekao mi je, upozorio me da mu je internet slab i da može da se desi da bude tu nekih problemčića. Ali na. Nema tu problema. Da li se to Leo vratio? Jest, ekstra. Sad ćemo da ih finiširamo. Ja ću ovdje Hog Ridera. Opa, bato, vidite njega, jaj, kuće jedno. I čao, zdravo, good game, i počevi. Idemo dalje. Znači, good luck i palče. Krenut ću, znači, sa Valkiricom.
Onda ovde slepe miševe da bi se odbranio. Jak je vizir kao sten. Nema šta, odlično su odigrali. Dobro, mi se nismo loše branili ono pošto... kakva greška na terenu. Baš je pogrešio. I to nam ide naravno u prilog. Ja sam možda rekao da od priloga najviše volim Urdebes. Da. Tako da je ovo pravi urnebes. Urnebesno. I da, ja bi ovdje mogu da zaledim. Pa da, vrlo lagano. Combination na nivou. Onda ovdje mogu kostura. Da. Yes. Yes, of course. Da. Ovi dečkići su oprani. I čekić pravde ovog rajdera. Ali dosta je učinio pošteno i Royal Jean. Good luck i palče. Evo odmah besne, odmah na početku. To znači da će ovo da bude vrlo zanimljiva borba. Bravo, dečko. Ja ću da bacim ovdje kostura. Vidimo šta će da se desi. Na ovoj adresi. Znači, Skarmi Hog Rider. Veštica. Upa, ovdje nas kidaju. Kidaju nas vrlo lagano. Bez. Royal Jean sa druge strane. Razmišljao sam da ovo bacim freeze, ali ne vredi, samo bi izgubio eliksire. Sad moramo da pazimo na ovu kulicu. To je to uništena. Musketarka kida.
Sad ću ovdje kostura, bravo, lagano. I bum. E sad malo ću da se čekam da baci... E, to je ta ekstra onda. I bam. I rešavamo kulu vrlo lagano. E, sada da vidimo kako da se izvučemo od ove gumilice. E, to je to. Dođi, Čiči. Čičino, Čičino. Di si pošove šarane? Ekstra, ekstra, izvukli smo se odlično. Neće da može to tako, prijatelju, neće da može. Jao, kakvi kučići, jao, kako ne volim takve završnice sa tim magijama. Magičnim karticama. Good game, good game. Ma nema veze. Nema veze što smo izgubili. Good luck i palčevi. I izvukli se, izvukli se od našeg napada. Još ću da bacim sa leve, sa desne strane musketarku. Kreće se vrlo lagano i opušteno. Onda ja ovdje mogu Valkiricu. Ako unište Valkiricu mogu Hog Rider ovako. Ali Rage me zeznuo. Trebali su da pojure Hoga. Ali dobro, šta je tu je. Nema frke, Leo. Ajde pokušam da se neko povadi. Mada je to nemoguće, znači kad se igra jedan na dvojicu, na dvoje, ne može. Da se izvuče pobjede, znači nikako. Da vidimo šta se dešava. Da li hoće da streamuje ili neće. Evo ga, povratilo se. Pošto Leo ruča, to jest večera.
Onda ću ja ovde kostura, pa onda inferno dragonče. Dobro. Okej. Koliko to dobra kartica ovaj uragan kad povuče ovako i onda se aktivira ova glavna kulica, a glavna kulica najviše skidam. Što je ekstra, evo što sam rekao što ne volim da stavljam musketarku iza ovih kulica, nego volim da je stavim u sredinu. Baš iz razloga zbog komete. Dobro, pošteno, dečki se odlično drži. Ne, da vidimo sad šta će da uradi. Pošto ja planiram da bacim Hoga i Valkiricu. I to će da uradi. I bum. I onda sa ove druge strane ima da zaledim ovako. Dobro, nije loše, nije loše. Bebicu ovu moram da pustim sa leve strane, pošto nemam eliksira. A i da bi se čuo. Miner uništava Valkiricu, što je ekstra. I onda bih mogao Valkiricu... Nikad mi se nije desilo da mu uništim ovaj glavnu kulu pre svih ostalih kula, tako da ono... Ne bi to bilo loše. E, ali ipak neće da se to desi. Rešio me dečkić. I tu je džin, džin. Vodka i džin, to je sada in. Ovdje ću da zaledim. I bam. Napravio sam ovaj problem. Kako, znači, mogu slepi miševi da naprave dobar problem? I sa leve strane, znači, preti mi džin.
I čao, zdravo. I sad imam, znači, dobar napad. Ali neću da silim, znači, desnu stranu, pošto već sam se nagomilao, nego ću da krenem na pogon. Good game i palčevi. E sad bih mogao da odigram ovaj final beton var deck sa već izabrao. Tako da kartice za war biram po tome, znači po levelima. Dosta znači ovaj leveli dosta znači, jer kad bi ja sad uzeo neke druge kartice bolje od ovih što sam sad izabrao, ali manje leveli, lako bih izgubio, zato što su u voru padaju mnogo, mnogo jaki protivnici. Tako da moram da biram kartice sa jačim levelima i sad da li se one poklapaju ili ne, to je, znači, ništa, idem u prvu borbu. Good luck i... Da sad nije. Internet me baš žešće pegla. Big games. To je to, dečkiću. Znači, vrlo lagana borba. Ovdje mogu raketicu. I čao, zdravo. I znači, prva ovaj borba u Waru je pobeđena. Prva pobjeda je pobeđena. I sad, znači, imam još jednu bonus. Da vidim ovaj dečkić da li će da bude bolji. I sad ćemo baš da ispratimo ove levele. Znači, na mojim karticama su sve kartice level 10. Evo, znači, peka level 10. Ovdje ću ja poison. Ali peka pada vrlo lagano. Opa, leteća mašina. Pa gdje si pošao bez sine? Ovdje mogu Hog Ridera.
Ovdje mogu Wizarda, ovdje mogu Musketarku. I sad nisam ispratio level, ali nema veze. Vrlo lagano i oslobođeno. I sad on ne zna da ja imam raketicu. Ali šta će da zna? Šta će mu to u životu? Bolje da nije znao. Good game i palčevi. To je to, znači obje sam pobedio. A baš me zanima koje su jačine bili. I evo, znači ovaj protivnik je imao sve kartice na level 10, isto kao ja. Ali bio je u Challengeru 1. I deck mu je bio skuplji. Pošto Pekka 7, Kostur 6, Horde 5, Gang 3... Geng i ovaj Mega Minion 3, dobro ovaj Barbarian u Burencetu 2, ali opet Kometa 4 i ova leteća mašina 4, tako da je bio skuplji. Ovaj drugi dečkić, znači samo jednu karticu nije imao level 10, znači ovo Fire Spirits, ali bio je slabiji od mene. Ipak mi se slabiji protivnici pali. To je to, drugari. Nadam se da ste uživali. A i ako niste, lajkujte. Subscribeujte se. Znači idemo sad do 100 subscribera. I nadam se da će mi streamovi biti malo bolje pošteno. Tako da vidjet ćemo šta će tu biti. I do sljedećeg viđenja, vidimo se. Pozdrav!